Pozdrav dragi ljudi, evo me taman od frizera stigla, odradila je žena fenomenalan posao, osjećam se ko kraljica. Evo ovako, sad kako sam rekla, desila mi se još jedna situacija jučer sa sinom. Znači, sin je u autu kad smo bili na sportu, išli smo na trening, povisio to na mene. I to je jedna stvar koja ne toleriram i ja sam rekla, sa mnom nećeš razgovarati, rekao, povisiš li još jednom ton, uzet ću ti danas sat. I ja sam šutila i on je opet povisio ton. Ja sam rekla sad je gotovo, ti si imao izbor, ti si izabrao, danas ti sata više nema. Mi smo došli kući, a on je uzeo i sakrio sat. I ja sam onda uzela mobitel i isključila mu sve opcije, znači nije mogao uopće ući u sat, blokirala sam. Kad je on to skužio, počeo se derat. Ja kažem, deranje u ovoj kući ne dozvoljavam. Ti si imao izbor, ja sam ti rekla, ako se još jednom izdereš na mene, uzet ću ti sat, ti si sam odlučio da ćeš tako da bude. I na kraju počeo meni skrivat moje stvari. Sad ću ti ja skriti ovo, sad ću ti sakriti ovo. Uzeo moje slušalice, sakrio. Uzeo imam karticu za posao, znači gdje mogu ulaziti u druge prostorije, to je sakrio. I sad ćeš ti vidjet, veli on meni. Ja vam rekao, ok. Ja sam ti za danas blokirala, sad. Sad je u tvojoj moći. Odblokirat ću ti sat. Za danas, ti neću ga odblokirati. Ali, ukoliko mi ne vratiš moje stvari, toliko dugo, nećeš imat sat. I onda je on skužio da je moć u meni, a ne u njemu. Znači, on meni može stvari sakriti. Ja ću izdržati jedan dan bez slušalice, izdržat ću jedan dan bez karte, onako sada ne radim narednih par dana. Ali, znači, on je pokušao mene da me stisne, da me pritisne, da bi ja poludila. Ali nije uspio. Zato kažem, i onda na kraju, ništa, ja njega opet pustim, on jede za stolom i vidim ja ustaje, vraća slušalice, vraća on meni onu moju karticu. Ja njega pogledam, zlato moj, dođete mama zagrli i tu smo te riješili, znači cijelu situaciju. Ja sam njega zagrla, rekla sam mu da ga volim i sat nisam uzela, da bi tebe išla isprovocirati, samo da naučiš da se na ljude ne dere, da se na ljude jednostavno ide sa